Zdravo Biljadan, da, ćao. Meni su na nekoj konferenciji u Zagorju pre par dana rekli da sam 30% glasniji od svih ostalih panelista, tako da ću se truditi i sad da budem. Kako si, Biljana? Pa od kad smo se juče videli, od kad si postao član upravnog odbora Artefakta, isto. Dobro. Jedno pitanje s kojim ćemo početi je vezano za digitalne medije ili neku digitalnu stvarnost. Tvoji pratioci, oni koji te vole i oni koji te ne vole, su primetili da si se u jednom momentu svičovala sa Twittera na Facebook. Zašto se to desilo i kako se to desilo? Pa nije to baš namerno bilo. U suštini, ja sam jedno vreme dosta tweetovala, a onda sam imala neke užasne, ono, cyberbullying, to se zove, i vidim da to sad svi prijavljuju i stavljaju na sve moguće medije kad ih, ono, napadaju i prete. Ja sam prosto doživela to toliko puta da mi se smučilo više, da uopšte se izlažem tome, i onda sam se makla sa Twittera zato što je tu nekako direktnije. A na Fejsu ipak možeš da zatvoriš to, i onda samo stvari koje želim da objavim i objavim, ali uvek držim zatvorene komentare i gledam da ne uključujem onaj other inbox, i nekako je staromodnija varijanta od Twittera. I onda ponekada kada uključim taj other inbox, onda vidim samo te strašne pogrdne reči koje ljudi žele da ti upute i koje bi mogli mnogo lakše na Instagramu. Na Instagramu su mi novine skidale fotografije, pa me to nerviralo, a na Twitteru prosto ljudi su me maltretirali. Pa to je baš klasičan cyberbullying bio, pa sam se sklonila. Da li pišeš nešto ovih dana, meseci? No, evo da te udarim ovim mikrofonom. Da, ali nije bitno. Nije bitno? Ne, ne mogu da kažem, zato što me nervira užasno, da. Šta kažeš? Pa pišem neke dve stvari i onda se užasno nerviram, zato što mi ide malo sporije nego što sam navikla. I nervira me užasno, dobro, ali pišem. Dobro, vraćamo se kasnije. Ti si, čini mi se, ovo je peta Profemina, kao što znaš, ti si, čini mi se, bila, ovo ti je treći put. Ja, mislim tako, da si bila prvi put, treći put i sada peti put. Dubravka Stojanović, istoričarka, je bila na jednom našem okruglom stolu koji smo imali između dve Profemine. Pozvali smo je podom njene knjige Iza zavese, gde je imala jedan odeljak koji se zove Iza muškaraca, gde je analizirala položaj srpskog društva 1905. godine i u tom odeljku položaj srpske žene. Statistika iz 2005. godine, srpski, čini mi se, lekarski godišnjak, kaže da je Srbija u tom momentu jedina zemlja u Evropi u kojoj ima više muškaraca nego žena. Što znači da žene umiru kao snoplje od raznih bolesti, od toga što ne idu kod lekara, ako je lekar ginekolog muškarac, što umiru na porođaju, i prosto onda je ona analizirala pravnu stranu toga, osim lekarske, i ispostavilo se da je građanski zakonik koji je Srbija i kasnije Kraljevina Jugoslavija prepisala od Austrije bio identičan, osim u tom odeljku koji se ticao žena, gde su žene u nasleđivanju izjednačene sa maloletnom decom i sa uma sišavšim, sa ljudima bez poslovne sposobnosti, gde apsolutno pravo žena je bilo svedeno na prava kakva danas imamo u nekim despotijama. Onda se desila 45. promena, je li tako, i emancipacija koja je trajala 40-50 godina, i onda ono što pričamo na ovim konferencijama već 5 godina unazad, neki revival ponovo tradicionalizma patrijarhalnog društva. Da li ti misliš da se nešto, evo, ovih 5 godina od kako si bila na prvoj Profemini promenilo ili ne? Prvo, jako volim tu knjigu Dubravkino, pogotovo to poglavlje koje si citirao, i mislim da je tu jako zanimljivo kada se stalno vraćamo čak i ovim, u ovim pričama, kao što je bila prethodna diskusija oko povratka tradicionalnoj medicini i tako dalje. Najveći broj tih žena je zapravo umiralo na porođaju, odnosno, kako si ispravno rekao, od bolesti, nelečenih bolesti vezanih za reproduktivno zdravlje, zbog toga što su žene smatrane mašinama za rađanje, koje su vrlo često rađale, deca su umirala tako što su se žene porađale stoječki, uključujući Gavrila Principa, koji je jedva preživao sopstveno rođenje jer je pao na glavu kako ga je mama rodila. Hoću da kažem, ta priča o povratku tradicionalnim vrednostima, protiv farmakomafije, protiv zapadne medicine i tako dalje, i uopšte porodičnim vrednostima i to, onda ljudi jednostavno samo zaboravljaju ono što je istina, a to je da nemamo antibiotika
antibiotike i penicilline, umirali bi ko snoplje i da je super detoksikacija i sve drugo. Ovo govorim kao neko ko je bio 24 dana u ašramu u Indiji ajurvedičkom i prošla sam pančakarmu i sve to. Prethodni panel ti je znači blizak tema. Tako da, stalni povratak tim kao vrednostima tradicionalnog ne znači da su one i bolje. S druge strane, mi imamo u našoj savremenoj istoriji taj potrebu za brisanjem 60 godina naše istorije, koje su zapravo te 45. Ne treba zaboraviti da bez obzira što mi nismo de facto kao građani imali pravo glasa, žene su de jure dobile pravo glasa tek te 45. Ne treba zaboraviti da kada se vraćamo našim vrednostima u literaturi, da je Nušić se surovo obračunavao sa ženama koje se bore za ličnu emancipaciju, podsmevao im se, falsifikovao njihove biografije i izjave. Ne treba zaboraviti da kada čitamo Steriju kao nekog najvećeg našeg komediografa, mi tumačimo Femu kao nekoga ko je negativan junak, da ta junakinja samo iz svoje lične potrebe za bilo kakvom emancipacijom, pa pošto ona je žena svinjarskog trgovca, ona zna da čita novine, a ne zna da čita knjige, ali da joj neko pokazao da treba da čita knjigu, ona bi je rado čitala. Njoj ne dozvoljavaju ni to da se kinđuri, kao ko je videla u Parijskom žurnalu, nego ju se podsmevaju, bez obzira što je njen krik i potreba za emancipacijom krajnje legitiman, ona je u suštini jedan pozitivan lik. Hoću da kažem da ono što se, taj patrijarhat koji je u stvari ovde samo malo bio potisnut tokom godina bivše Jugoslavije i tog pseudokomunističkog sistema, čini mi se da se na velika vrata vraća i da su i poslednjih 5 godina, možda zahvaljujući upravo društvenim mrežama gde neke mlađe generacije imaju pristup da objavljuju i govore, da se organizuju i tako dalje, možda to neko pravo žene i položaj žene u društvu ipak dovedeno u neku vrstu fokusa, ali mi se opet čini da je to izrabljivano na najgori mogući način. Pogledajte samo kampanje protiv nasilja, porodičnog nasilja, koji izgleda tako što dovedete poznate pevačice i našminkate ih u ono, to izgleda gotovo kao neki porno film, gde su one kao deo fantazma muškog, je da ona ima i crvenu modricu na licu pored silikonskih usana. I ta zloupotreba u suštini, u medijskom smislu i u tom nekom tabloidnom smislu, svake vrste porodičnog zločina ili nasilja nad ženama, samo zapravo čini mi se da govori da nam se nama priviđa da su neke te pozicije žene i ženske teme ipak došle do neke vrste fokusa, da je to neka vrsta licemerja koja zapravo drži žene u podređenom položaju i dalje. Na jednoj od konferencija Pro Femine, čini mi se druge ili treće godine, Aida Ćorović bila iz Novog Pazara u jednom, sada već mislim iz Beograda, u novom, jednom od panela, i rekla je da devojke, žene u Novom Pazaru na ulici ili su potpuno pokrivene i zabrađene, ili su polugole i hodaju onako kako ih danas, kako ih nazve, da gotovo nema sredine, a da su te dve stvari, taj tradicionalizam koji ženu, majku i suprugu tera da bude zabrađena, u njihovom mentalitetu, slično je naravno na drugi način i u uslovno rečeno pravoslavnom, i ovaj deo koji je smatra ljubavnicom ili kako već se naziva u drugom, a da neke sredine nema. Kako gledaš na takva viđenja ekstremna? Komplikovano. S jedne strane, to je zaista to su dve strane istog patrijarhalnog modela, gde je žena svetica ili kurva i gde ona ispunjava neko mesto u društvu koje je njoj dato. Ali s druge strane, ta žena, ja sam na neki način se tu suprotstavljam Aidi i inače, mislim da ona vrlo hrabro se bori, pogotovo u sredini na Novopazarskoj, i učinila mnogo protiv te povratka patrijarhalnog režima praktično i pokrivanja žena, ali ja smatram da žena, da je to njeno pravo izbora. Ako hoće se pokrije, nek se pokrije, ako hoće ide gola, neka ide gola, ako hoće da se izoperiš, izbotoksira, neka to apsolutno radi, i nije na meni niti na bilo kome drugom da to na bilo koji način komentariši ili osporava. Živjela si u Francuskoj dugo, gde je to tema već godinama u celoj zapadnoj Evropi. Kako gledaš na to, kako rešavaju? Ja sam bila jako protiv, ali to moraju ljudi da razumeju. Francuska je laička država već više od 100 godina, od 1905. godine. U Francuskoj je zabranjeno isticati bilo kakav religiozni simbol. Krst, kepa, Davidovu zvezdu
ili i hidžab u državnim ustanovama. Znači ti ne možeš da uđeš u školu i da nosiš krst oko vrata i ne možeš da imaš hidžab i da ideš u državnu školu, u bolnicu, u opštinu, ne možeš da radiš u državnoj službi. S druge strane, jedina stvar koja je još dodatno zabranjena na ulici, a to je da je totalno pokrivena, to je ono što se kod nas zove burka, to nije burka, ali nebitno za razgovor. Znači, potpuno pokriveno lice na ulici je zabranjeno, ništa drugo nije. Tako da ti možeš da ideš polugo ili da nosiš ovoliku krstaču ako hoćeš ili da nosiš hidžab, samo je važno da lice mora da ti bude otkriveno zbog identifikacije i tako dalje. Ja sam čak i protiv toga, zbog toga što smatram da iza potrebe da se kao emancipuje žena, pa neće njoj niko naređivati da pokrije lice, zapravo se krije jedna mnogo kompleksnija stvar, jedan rasizam dubinski, koji je neminovan svuda u Evropi, a pogotovo u Francuskoj u ovom trenutku. Ali moram da kažem da se sasvim slažem s tim da u laičkoj državi, u državnim ustanovama, niko nema pravo da ti nameće svoje sopstvene religiozne izbore. Naša država je po ustavu takođe laička država. Vi uđite u bilo koju bolnicu, ali na primjer posebnu bolnicu Narodnog fronta, i vi ćete vidjeti u foajeima bolnica kapele. Znači, to su neke priručne kapele sa fotokopiranim ili sveže naslikanim na kartonima nekim pseudo-ikonama, gde se govori, poručuje ženi, na primjer, u tog Narodnog fronta, da treba se pomoli da bi rodila dete, ili da sve bude u redu, ili, ne znam, na onkologiji, na VMA, ljudi. Mislim, evo, moj otac je umirao na VMA, oni u prizemlju imaju kapelu, ogromnu. Mislim, na VMA, znači, to je, ako ništa drugo, naša vojska mora bude laička. A nije. Znači, pre nego što komentarišemo pravo na slobodu žene da sama bilo šta odluči, htela bih nekako da se uspostavi i to, što se naravno neće nikad uspostaviti, jer ovde pravoslavna crkva zaista ima toliki primat da je iznad države, da ne postoji nikakav religiozna opresija, niti bilo kakav simbol u bilo kakvoj državnoj instituciji. A s druge strane, da istovremeno žena, ako želi da ide potpuno pokrivena ili potpuno gola, ulicom ili bilo gde drugde, to je apsolutno njeno pravo i ja se u to uopšte ne mešam. Čak se suprotstavljam dosta tim nekim mladim feminiskinjama, a posebno onim malo starijim tog drugog talasa, koji osuđuju svaku vrstu seksualizacije ili svaku vrstu lične nege žena. Znači, to je ta neka škola feminizma koja je, ako farbaš kosu, ti ne možeš biti feminiskinja, ili ako na bilo koji način utičeš na sopstveni izgled, oblačenjem, estetskim hirurgijama ili tako dalje, nije kompatibilno sa feminizmom. To apsolutno nije tačno. Pravo izbora je pravo izbora. I malo pre sam govorila o tome, ako hoćeš kao Orlanda napraviš dva roga od silikona na čelu, to je apsolutno tvoje pravo sa tvojim telom da radiš šta god hoćeš. To je isto kao i pitanje abortusa. Silikoni u grudima je potpuno isto pravo žene da sa sobom i svojim telom bez ikakve osude radi šta god hoće. Na konferenciji Book Talk, koju smo mi organizovali prošlog septembra, jedan od panela bio je položaj društvene i kulturne elite u Srbiji, čekajući rezultate konkursa ministarstva i ratu švajcarskog kredita. Imali smo razne slučajeve i pokušaja samoubistva i u slučaju glumca Ljubivoja Tadića, jel tako, onog požara. Sada je pre par dana u Gloriji Olivera Katarina pričala da prodaje nameštaj da bi preživela. Kako ti, kao, da kažem, deo beogradske kulturne scene i društvene i neko koga, ako ništa, bar premijer smatra elitom u kakvom god tom značenju bilo, kako ti gledaš na to da je ta neka društvena i kulturna elita koji se pridaje opet toliki značaj i sa strane vrha u takvoj situaciji u našoj zemlji? Pa, zbog toga što i ta elita je širok pojam, zbog toga što se ovde na neki način smatra da je elita koja ima uticaj u društvu, a jedini uticaj u savremenom društvu je u novcu. Novac ti daje slobodu ili ti novac daje priliku da na bilo koji način utičeš na bilo šta. Ja poslednjih godina radim, evo, manje više isključivo u Hartefaktu i ti si nam se našom srećom pridružio od juče.
i mi smo, na primjer, nezavisna organizacija, nezavisna pozorišna trupa, između ostalog i tako dalje, i to je naš izbor. Mi biramo od koga ćemo pokušati da nađemo novac, da bismo napravili naše predstave, ali podrazumevamo, na primjer, da na konkursu ministarstva prođemo tako da država barem nekim delom finansira. To nije uvek tako i mi dolazimo u situaciju kao, na primjer, sada da za predstavu naše vodeće kompozitorke Irene Dragović, zaista vodeće kompozitorke, ona radi savremenu operu po Mi deca sa Kolodvora Zoo, znači izuzetno angažovana tema, radi sa mladim ljudima u Somboru, dakle radi nešto što je i ženska tema i porodična tema i umetnički visoki dom i tako dalje, i mi se borimo da nađemo 30.000 evra da uopšte donekle zatvorimo tu konstrukciju. Koristimo ovu priliku da pozovem nekog sponzora da se javi i bili bismo vrlo zadovoljni zbog toga. Ali hoću da kažem da mi sad imamo potrebu da progovorimo o poziciji dece u savremenom društvu, o drogama, o savremenoj muzici, jer je to savremena klasična, ono što zovemo klasična muzika ili ozbiljna muzika, a s druge strane mi nemamo novca da uopšte krenemo u fundraising, jer za to ti treba novac. Tako da kad govorimo o elitama našim, mi svi živimo od nekakvih plata, mi svi prodajemo neki nameštaj, prodajemo svoje knjige, tekstove, objavljujemo ovde ili onde, a smatramo se elitom zato što kao imamo uticaj na društvo i napišemo nešto na Facebooku ili na Twitteru. Jedina elita je finansijska elita, nažalost. Onaj ko gospodari, koji raspolaže novcima, taj ima jedini apsolutnu slobodu i taj jedini ima apsolutni uticaj i to sigurno nije niko od nas, profesora univerziteta, akademika ili ne znam, ono, pozorišnih umetnika. I sve naše hinjenje da je to istina zapravo samo ide pomaže toj nekoj iluziji u kojoj mi kao nešto, tu smo neke lude iz Kralja Lira, koje govorimo istinu kralju u lice, a onda smo na milost i nemilost njemu da nas ošamari izbaci ili da nas posluša kad bude bilo kasno. Ne znam dačno da li je tvoj izum kovanica slavska buržoazija, ali znam da si ga koristila. Da. Kako gledaš na taj deo, da kažem, beogradske, stare beogradske građanske klase, kako voli da se naziva ili jeste, gde je ona danas u Srbiji, da li ona ovih dana na ulicama, za koga ona glasa, da li ona opšte ima tu neku ulogu kakvu bi se, recimo, kakvu se ranije 90. očekivalo da će imati, ili je onaj odnos iz Selenićevog romana i filma kasnije kada Milan govori oni su došli, oni će ulice beogradske preorati i tako dalje. Kako gledaš na njih? Meni je Selenić predavao i baš je pisao taj roman dok sam ja studirala, da, dok sam ja studirala kod njega i sećam se da smo mi čitali kao studenti, bili smo njegova poslednja klasa pre njegovu smrti i tad je baš pisao to. I mi smo čitali jedan od rukopisa i sećam se da smo se na klasi dosta raspravljali oko toga kako ima Selenić to neko kao staro, prevaziđeno, slavska buržoazija, mišljenje o gradu, o revolucionarima, o promeni, o tome kako niko ne sme da dođe i da preore. Ja smatram da je preoravanje grada zapravo neka vrsta napretka. I da se ne radi, grad ne može da stoji u onome što jeste. Društvo nikada ne može da stoji na jednoj određenoj tački. I onda kad čujem one priče, ja sam treća generacija, sedma generacija Beograđana, meni se toga povraća. Zbog toga što, šta to znači uopšte? Moja mama to ovako vrlo cinično govori, ja sam rođena Voždovčanka i nisam se mrnula sa Voždovca, jer živi tamo ceo život. I u njenom svetu, ona naravno to cinično govori, bi bilo kao najbolje da se Voždovac nikada nije ni promenio. Grad se menja tako što se preore. Svako malo mora da se preore i da se pretrese do poslednjeg kamena na kamenu da bi se videlo šta je tu zdravo i treba da ostane, a šta treba da ide dalje. Ta slavska buržoazija je zapravo nikad nije ni bila na ulicama. I to su ljudi koji su tradicionalisti, koji su bili za demokratiju jer su antikomunisti, koji su za demokratiju ali limitiranu, koja je opet diktirana na neki način klasa. I, nažalost, mislim da su na neki način i izumrli. Zbog toga što ja, iako se ne slažem sa tim političkim stavovima,
S druge strane, smatram da je ipak važno održavati neku vrstu tradicije, a kada ti čitavu jednu generaciju ili nekoliko generacija ljudi dovedeš pred prosjački štap, tako da oni više ne mogu da žive u tim svojim slavskim saloncima i da održavaju te svoje porodične slave jer žive od 20-30 hiljada penzije i oni prodaju nameštaje koje su nasledili, onda ti više ne možeš tu tradiciju ni na koji način da održiš. Za mene je to uvijek bilo nekako presporo i premalo, znam da mi je Vava Hristić, jedan od rodonačelnika te slavke buržoazije, takođe moj profesor govorio, svaki put kad sam ja govorila buržoazija, on je govorio, to vam je komunistički termin, buržoazija, to samo znači građani. I to jeste tako, ali sam ja nekako vaspitavana i moje opredeljenje je levičarsko i marksističko, da imam uvek nekakav, ako ništa drugo, zazor u pogledu prema građanskoj klasi. Jednom si komentarisala da Francuska, mi je nazivamo Francuska buržoazska revolucija, da se svuda u svetu zove Francuska građanska revolucija, ali u tom smislu da su građani sankiloti, to su sirotanovići ustali i pobunili se protiv aristokratije, ne ono kako mi zamišljamo neki fini ljudi sa šeširima išli da slušaju malo klasičnu muziku, po usput i giljotinirali kralja, kraljicu i zarobili dete. Mislim, prosto hoću da kažem, to preoravanje je higijena. I nek se i dogodi. U tom smislu, nadam se da ćemo svi odavde i da odemo na te proteste koji već sada počinju ili su već počeli, jer je to jedna vrsta, kako kažem, duhovnog i ne samo političkog, nego pre svega duhovnog preoravanja onoga što se ovde zaparložilo i zbog čega je čitava i ta politička elita, ali i čitavo naše društvo u jednoj dubokoj krizi. Vratit ćemo se na proteste malo kasnije. Hteo bih da pitam ko je iz publike iz Novog Sada da digne ruku. Znači imamo otprilike trećinu Novosađana. Meni je promaklo, ali kad sam se juče spremao za intervju, spremao sam se, sam naleteo na jedan tvoj citat. Pošto, jel te, mi u Beogradu sečemo šape kučićima, a u Novom Sadu sve neki fin svet. Fajgeljska kultura, Treća Srbija, Maja Gojković, rasturanje izložbe o Vukovaru, SNS, Exit, svi najureni iz RTV-a, deca spalila beskućnika, simpatični gidra, pucnjava kod sajmišta, pucnjava na štrandu, ubistvo devojke na parkingu, tuča s komunalcima, popovi ne plaćaju parking, tržni centar ruši Spence, neonacistički natpisi na uvidek i Sinhazu, gradonačelnik iz Loze radikala sa oficirima svečano otvara ogradu, crvene otpadne vode u Dunavu, plaćeni mitinzi vlasti, srušen jermenski spomenik iz 18. veka, bi na tom mestu privatnik digao soliter, rušenje Trščara pod zaštitom države da bi izgradili banku i sve to samo u 2016. Kakva Grčka, takva i Atina, eto ti tri reči. Ovo je naravno bio odgovor na Balaševićevu rečenicu iz koncerta u Areni u decembru E moj Beograde, gde je na neki način Beograd apostrofirao kao grad koji se užasno promenio u negativnom smislu. Kako si bila ovako inspirisana da u dahu ovo sve napiše? Evo, ja bih dodao, ako imate telefone, pogledajte aplikaciju Blicovu danas sigurnosnoj kameri u Novom Sadu uhvaćena je baka od 60 nešto godina sa unukom kako krade neku kesu sa bicikla. Eto, to je, mogli bi da taj niz nastavimo i dalje i muralom, to ovo ste napisala negde, čini mi se, u januaru. Pa otkud takva inspiracija? Pa, zato što sam na neki način, taj jeftin populizam koji je sa ove intelektualnije strane, mene gotovo da me više nervirao od onog seljačkog populizma. Znači, mi svi znamo da kažemo, evo kakvi ovi seljaci što podržavaju Vučića, vidi, evo je ceca, vidi kao koji su to dripci, primitivci, nemaju zube, ne znaju ništa, i onda on ima neke te populističke mantre, i onda malo pokrade izbore, i onda on vlada. A s druge strane, mi imamo ovu našu, kao živimo u toj nekoj mehuru svom, i onda imamo sad tako neke omiljene ljude, i onda ti neko tako dođe, i onda te kao strašno iskritikuje, i onda mi kao jao, strašno spustimo glavu nad time, i onda jedne drugi tapšemo jer se razumemo, jer ne podrazumevamo da smo to mi. Mislim da je to bio neki koncert, ja sam to negde u nekim novinama čitala, i da je Balašević onda... Koncert u Areni u oči Nove godine. Da. Ja inače, mislim, nisam neki uopšte fan ni poznavalac te muzike, ali kao shvatam da to pripada kao nama, znači kao toj vrsti, kako god da se delimo. Ono, antiratno neke, da. I onda on nama kaže kao Beograd je ono to, nešto seče šape kučićima, kao na šta si spao.
brate, na što je spala cela zemlja, uključuju, i nije to kao da kažeš ti sada nekome na šta si spao, ali onda mi svi klimamo glavom jer sebe izuzimamo, jer smo mi došli na taj koncert da tapšemo i mi razumemo, nego oni neki drugi Beograđani, pa nisu, niti neki drugi Novosađani, niti neki drugi Beograđani, sve to, od sečenja šapa do spaljivanja beskućnika, sve smo to mi, i to je cela država došla do toga, a ne samo ovaj grad, sad ću ja da uperim prstom, a ja iz tog grada da uperim prstom nove neke, čak i to šejmovanje te babe koja je ukrala torbu sa bicikla. Mislim, ona žena pod brojem 1 gleda da se ovde krađa ne kažnjava. Da se naime krađa isplati, da ti možeš da kradeš i na izborima i da time samo nešto dobiješ. S druge strane, mi ne znamo koja je njena socijalna situacija. Da li ona mora da krade? Zašto bi ona jedina bila apostrofirana tako da je ti zapravo izvrgneš ruglu kako je ona tu sa tim detetom, kakav god da je situacija, zbog toga što ćemo mi svi da klikćemo i onda će se Ringieru puniti džepovi zbog toga što mi idemo da gledamo ko neki snaf kako ponižavamo babu jer je ona ukrala sa bicikla. Ona sigurno nije ukrala iz obesti. Da, ja sam pisao takve scene, smo gledali u filmovima o krakovskom getu tako i je. Varšavskom da. Getu gde se ljudi ponižavaju da bi preživjeli. Šta god da je ta žena uradila, ona sigurno nije niti zaslužila, niti dozvolila da je bilo ko na bilo koji način tako izvrgava ruglu. Znači, postoji neki zakon koji je namenjen tome, džeparenju ili kako se god to zove, a ne javno izvrgavanje ruglu zarad zarade. Jer to Ringier na tome zarađuje. Znači, oni ne vode nikakvu moralnu, ono, kako se kaže, krstaški rat. Nego oni su to objavili samo da bi mi kliktali, a njima se trpale pare u džepove. Znači, njih uopšte ništa drugo ne zanima. Tako da... Rekla si, to smo svi mi, cela zemlja, dopre... da kažem, nekoliko godina, bar deo ovdašnje javnosti se nadao da postoji izvan ove zemlje nešto što jeste moralni autoritet, neka Evropa, neke, u krajnjoj liniji, Sjedinjene Američke Države i tako dalje, a onda se čini protekli barem godinu dana da to sve više nije tako i da sve brljotine koje se ovde dešavaju sad imaju globalno pokriće, da ti svi ljudi mogu da kažu, pa pogledaj šta radi Trump, pogledaj Brexit, pogledaj Evropa. Našao sam na stvarno zanimljiv podatak, nigde to nisam dalje video, pre 40 godina, verovatno ste svi čuli za atentat na ambasadora, više od 40 godina, 47 godina, atentat na ambasadora Rolovića našeg u Stokholmu. Taj isti ambasador Rolović je par godina pre atentata venčao tvoje roditelje, jel tako, koji su živeli u Švedskoj. Evo sada, gotovo pola veka kasnije, ponovo u toj Švedskoj neki teroristički napad i neki ljudi ubijaju neke druge ljude. Kako sad ta Evropa izgleda tebi, koja si živela i u Azerbejdžanu, jel tako, i u Francuskoj, sad živiš ovde, u svetlu ovoga što sam rekao, da više nemamo čak ni taj uzor koji smo imali. Pa to je kao ono Sartrovo, da kada čovjek shvati da nema Boga, da je to jedna tužna činjenica i to je ta egzistencijalistička muka koja je temelj Sartrove, ta tuga, temelj Sartrove filozofije koja se apsolutno može transponovati na čitav savremeni svet. Mi smo bili u nekoj poziciji da stalno kao zamišljamo da sad samo preskočimo tu neku rampu i budemo kao oni tamo, nama će biti super, svi naši problemi će biti rešeni, samo ta Evropska unija, samo da se ugledamo na bolje od sebe, to neko savršenije društvo, nama će biti super. A onda smo došli u Sartrovu situaciju da shvatimo da je čovjek čovjek i da je zao i da je ljudska priroda, kako kaže Lars von Trier u jednom od mojih omiljenih filmova o melanholiji, ljudi su zli i mi nećemo nikome nedostajati. I to je jednostavno zbog ekonomske krize ogromne i zbog ekonomske politike koja ističe najgore u čoveku i u društvima, a koja vlada poslednjih najmanje 20 godina, isplivalo je u čitavim društvima ono što je najgore u čoveku. I sada smo mi pred tim egzistencijalnim saznanjem da Evropa nije ništa drugačija od nas, da je ljudska priroda može biti zla kada dođe do zakuvavanja do najviše granice, a posebno Amerika, i da ta velika moć i velika diskrepancija u finansijama, u klasama, u tom klasnom društvu, velika moć koju novac nudi, s druge strane, velika nemoć do toga da ti ne možeš da se lečiš ako si bolestan u Americi,
da je to ono što izlači iz ljudi, iz društava, ono što je najgore. Nama je preostalo možda jedina pozitivna stvar u svemu tome, o čemu ja govorim poslednjih nekoliko godina, a to je da su svi prošli taj put ulaska u Evropsku uniju pre nas i napravili gomilu grešaka. I da mi imamo jedan jedini ekskluzivitet u tome i možemo gledati pozitivno, a to je da vidimo koje su to greške napravljene, da bi ih ne bi ponovili, da bi ih ne bismo ponovili. I da prosto samo prestanemo da se zavaramo. To je ono kad kažu kao došao je američki ambasador i pozdravio rezultate izbora ili kako može ovaj ambasador da kaže to. Pa zato što on ne radi za tvoju državu, nego za svoju. I zato što njega zaista nije zadatak da je on neke razredne starešine što će da razreši neki sukob među đacima, a svi znamo koji imamo posla sa školama da ni razredni starešina to ne radi da bi bilo to idealno pravično, nego da bi održao mir u učionici. Tako da vrlo često pravi nepravde zarad mira. Kad shvatimo da smo u toj poziciji da sami sebi moramo da napravimo nešto i sebe da izvučemo, onda će možda ta tuga proći. A koliko je stvar, reč samo o percepciji, naime, Obama kada je odlazio u jednom od govora, čini mi se u Atini, rekao je, kako god se to vama činilo, svet je trenutno najmanje siromašno mesto i mesto sa najmanje mrtvih u ratnim sukobima. Ja sam proverio odmah statistiku, zaista, pre 10, 20, 30 godina mnogo više ljudi je ginulo u svetu u ratu, a broj ljudi na granici siromaštva, gledamo globalno, je pao sa recimo 40% na 8%. Nama u istočnoj Evropi se čini da nikad nije bilo gore, da nismo dogurali ni do 1989. godine, međutim nekom ostatku sveta je ta omražena globalizacija, koja je ovde često tema i svuda u svetu, donela neki napredak. Koliko je i ti teroristički napadi koji su za vreme 60-ih, 70-ih i to o čemu smo malo pre pričali, ETA, IRA, mi smo jednostavno to zaboravili, nije bilo YouTube-a da nam istog momenta pokaže bombu na istambulskom aerodromu, danas je mnogo manje mrtvih nego tada. Koliko je to naša percepcija u ovom delu sveta i zbog društvenih mreža koje nam to serviraju odmah? Pa, društvenih mreža, da je neko juče sam negde to slušala, kao baš objasnio taj fenomen u kome se mi zatvaramo, u tome ono, u tim klikovima biramo šta želimo da čujemo i onda nekako nam tako lakše podnosimo. Međutim, moj omiljeni predsednik Obama je u pravu sa jedne strane, ali zaboravlja jednu činjenicu, da je procenat ljudi koji su na ivici siromaštva objektivno smanjen, ali procenat ljudi koji je ekstremno bogat i bogatstva koje je u rukama tog malog procenta ekstremno bogatih ljudi je enorman. I ne radi se samo u tome da ti životariš, kao prebacio si na pozitivnoj si nuli u odnosu na ivicu siromaštva, nego se radi o jednoj ljudskoj nepravdi koju ti uporno gledaš. 1,9 dolara dnevno. Da. Ali ti uporno gledaš, znači, dve trećine svetskog bogatstva u rukama 1% ljudi. I ljudska potreba je, u krajnjem slučaju priroda, je da se osvrne na tu nepravdu i da kaže nešto nije u redu sa ovom slikom. Nije normalno da neko ko ne stvara nikakvu dodatnu vrednost kao što su banke, bude jedan od najprofitabilnijih poslova i biznisa na svetu. I da prosto, bez obzira Just
što mi